My soul is welcoming my heart to Strepnja. Ne, nemoj mi prići, hoću izdaleka da volim i želim tvoja oka dva, jer sreća je lijepa samo dok se čeka, dok od sebe samo nagoveštaj da. Ne, nemoj mi prići, ima više draži ova slatka strepnja, čekanje i strah, sve je mnogo lepše onda dok se traži, o čemu se samo tek po slutnji zna. Ne, nemoj mi prići, našto to i čemu? Izdaleka samo sve ko zvezda sja, izdaleka samo divimo se svemu. Ne, nek mi ne priđu oka tvoja dva. Infinity.